Долетјаше два врана гаврана од Косова полја широкога и падоше на бијелу кулу, баш на кулу славнога Лазара. Један гракче, други проговара. Даље кула славног клез Лазара, илу кули ниђе никог нема. То из куле нитко не чујаше, већ то чула царица Милица, па излази пред бијелу кулу. Она пита два врана гаврана. Ој бога вам два врана гаврана, откуда сте јутрос полетели? Нјесте ли од полја Косова? Виђесте ли две силне војске? Јесу ли се војске удариле? Чија ли је војска задобила? Виђели смо две силне војске. Војске су се јуче ударили. Оба два су цара погинула. Од турака нешто и остало, а од Срба и што је остало, све рањено и искрвављено. Истом они тако беседјаху, ал ето ти слуге Милутина. Носи десну у лјеву руку, на њему је рана 17, вас му конјиц у крв огрезнуо. Вели њему господја Милица, шта је болан слуго Милутине? Зар издаде цара на Косову? Ал говори слуга Милутине, скинь ме Господ са конја витеза, умий мене студеном водицом и залий ме црвенијем вином. Тешке су ме ране освоиле, скиде њега Господја Милица, и умий га студеном водицом и залий га црвенијем вином. Кад се слуга мало повратио, пита њега Господја Милица, што би слуго у полју Косову, ђе погибе славни кнезе Лазо, ђе погибе стари југ Богдане, ђе погибе девет Југовиђа, ђе погибе Милош Војвода, ђе погибе Вуче Бранковићу, ђе погибе Банович Страхинја. Тада слуга почека зивати. Сви осташе Господ у Косову. Ђе погибе славни кнез Лазаре, ту су многа копља изломљена, изломљена и турска и српска, али више српска него турска. Бранејић Господ свога господара, господара славног кнез Лазара. А југ ти је Господ погинуо у почетку, у боју првоме. Погибе ти осам Југовића, ђе брат брата издади не шћеше, догле кође један те цијаше. Још остаде Бошко Југовићу, крсташ му се по Косову вија, још разгони турке на бољуке, као соко тице голубове. Ђе огрезну крца до кољена, ту погибе Банович Страхинја. Милош ти је Господ погинуо код Ситнице, код воде Студене, ђедно многи Турци изгинули, Милош згуби турског цар Мурата и Турака 12.000, Бог да прости кога је родио. Он остави спомен роду српском, да се прича и приповједа, док је људи, док је Косова. А што питаш за проклетог Вука, проклет био и кога родио, проклето му племе и кољено, он изаде цара на Косову и одведе 12.000, Господ моја лјутог оклопника.